Da, pozorište Boško Buha, sanacija njihovih prostorija u toku, mi vas u okviru gradskog programa gotovo svakodnevno podsjećamo na ovu njihovu veliku borbu da se vrate na Trg Republike 3. To je mesto na kome smo svi odrastali, a sada odrastaju neke nove i lepe generacije uz njihove maštovite predstave. Buha ima i svoju večernju scenu i gotovo dakle da malo pa čujemo za neki jubilej. 50. izvođenje predstave Iza kulisa će biti ovog vikenda izvedeno u pozorištu Boško Buha. Oni su sada na novoj lokaciji ustanovi kulture Vuk Stefanović Karadžić. Sa nama je Jelena Trkulja, jedna od glumica pozorišta Boško Buha. Dobrodošla. Zdravo, bolje se našla. Kako se osjećaš kada ovakav jedan mali veliki jubilej, dakle 50. izvođenje Iza kulisa, i to je nekada predstava bila vrlo kultna u Beogradu, a sada dakle i ovo novo čitanje i drugačije izvođenje Juga Radivojevića radio, tako? Jeste, reži Juga Radivojevića, nekada već 50. put. Da. A sada ovde, pa mi to već igramo nekoliko sezona i mogu reći uvek sa velikim uživanjem, velika je zabava igrati ovu predstavu, ali najplemenitije što je zapravo ova predstava oda glumcima i ovom našem divnom i ludom pozivu. Šta se to zapravo događa iza scene, dakle kulise, iza kulise zapravo naslov predstave po tekstu, divnom tekstu Michaela Freina. I šta se događa dok vi gledate jednu predstavu, šta se događa iza, zato je dobro da se pogleda, prosto da bi se demistifikovao sam taj pozorišni čin. I to je nekako slično i spona, dakle, i sa televizijskim poslom. Dakle, mi ovde u živom programu sada kada izađemo, mi pričamo svedeno, ali šta se dešava iza, dakle, i sama priprema kao predstave, tako i televizijskog formata. Kako su tvoje sećanja na postavku ove predstave? Pa jako lepa sećanja, zato što sećam se da sam tada sveže bila primljena u atelje. U atelje, Bože, u ansambl. Nešto prizivaš. Da, atelje. Ne, kao atelje, pomislila sam na ambijent. Da. Kao slikarski atelje. Tad sam bila primljena u ansambl, bila sam sva tako ustreptala i prepuna očekivanja, i dalje sam i ustreptala i prepuna očekivanja. Dobro, sad su ta očekivanja vrlo racionalna. Ali divno, stvarno smo se dobro slagali i nekako imala sam utisak da jedva čekamo da počne uopšte sam taj proces igranja predstave, jer svaki put je drugačiji i svaki put se zabavljamo još više. Svaki put su sve neke nove i nove improvizacije. Ovo je takav koncept predstave da to omogućava. Naravno, ne udaljavamo se mi od baze koja je postavljena od strane Juga Radivojevića, nego eto, prosto svaki put je drugačije, pošto zaista ova predstava to dozvoljava. Da. Mnogi Beograđani koji su gledali predstavu znaju da je igrao Andrija Milošević, ali sada ga je kolega zamenio. Da, da, sada ga je zamenio. To je ulozi reditelja. Jeste, jeste. Podjednako dobro na, naravno, svoj način, jer su potpuno drugačiji obojica energetski, predivni obojica, zaista. Sada je Aleksandar Radojičić. U njegovoj ulozi imamo tu plejadu mladih, božanstvenih glumaca, sad je kao pijac. Da, i da nekoga ne zaboravimo. Da, divnih glumaca koji su u ansamblu pozorišta Boško Buha. Dakle, Katarina Marković, Andrijana Tasić, sada Oliverić, Bojana Ordinačev, Nemanja Oliverić, Goran Jeftić, Aleksandar Radojičić i moja malenkost. Imamo tu sreću da... Katarinu Marković smo rekli. Jesmo, rekli smo. Da se zabavljamo svaki put sa ovom predstavom. Kako se osjećate na ustanovi kulture Vuk Karadžić, na drugoj sceni igrate? Predstave su pune, to mogu lično da posvedočim, i vredno radite, ali kako vam je na sceni? Pa, na sceni je kao i kad ste u gostima, dakle, pokušavamo da se naviknemo na taj ambijent, sad smo se već navikli, dobro smo i toplo primljeni. Nama je samo bitno da imamo salu gde možemo da vežbamo, bilo da je to mala ili velika, pošto cirkulišemo po raznim prostorima, ali u svakom slučaju lepo smo se snašli. Ne znam, čudno je to zapravo i pitanje, naravno da mi jedva čekamo da se vratimo, nekad je dobro biti u gostima, ali ipak je najlepše vratiti se malo. Ipak je najlepše kući spavati, jel? Da, bili smo, neću ništa da otkrivam, ali sigurno će, sigurna sam da će biti divno sada kad se sve obnovi u našoj Buhici. Da. Još
dosta dobrih naslova buha ima i pre izvesnog vremena je skrenuta pažnja javnosti nekako ovaj i starijima se jako dopala predstava Čarobnjak iz Oza. I to je nekada bila predstava u kojoj je Branka Katić igrala naslovnu ulogu Dorati i gotovo počela, dakle, ovaj svoj razvojni put. Divno si obaveštena. E, sada kada govorimo o novom Ozu, on je savremeniji, ali ovaj, svi uživaju i mladi i stariji. Da, sad su to, sad je to nova postavka, ovaj, i tu se isto beskreno zabavljam, ja sad ja stvarno... Pa dobro, ali gluma i jeste zabavljena. Jeste, pa igra, uvek ta želja da probaš nešto novo, da se igraš i da ti nikad nije dosadno zapravo. Zato se mi nevjerovatno dobro slažemo sa decom i zato je svaka dečija predstava najlepši mogući užitak koji možete da zamislite, ovaj, sa sve njihovim dranjem u publici, kada oni nam objašnjavaju šta treba da uradi glavni lik, uzmi ključ, ili kada govore hoćemo predstavu, tad viču, to sam htela da kažem, to je najuzbudljiviji deo. Ali sad, što se tiče Čarobnjaka iz Oza, mogu da kažem da predstava stvarno divno funkcioniše, mislim, divno prelazimo rampu, publika je i tekako, koliko vidimo, oduševljena i stariji i mlađi deo. Stariji neću otkrivati zbog čega. Možda zbog teksta, možda zbog načina igre, ali mlađi svakako... Malo zbog života. Možda svima treba neki Oz. Ali ovde nećemo reći da li Oz ima ili nema sposobnosti. Kada govorimo o naslovima beogradskih pozorišta, ti takođe igraš i na drugim beogradskim scenama, ali nekako, kako si to rekla pred samo uključenje, dakle, revitalizujete rad sa decom na ovaj način, dakle, puha. Pa, to je... Treba se tu ukopčati i, dakle, uključiti i isključiti sa večernje scene na decu. Ja, to je divno, to je divno. Eto, stvarno sam, sad je samo divno, ali presrećna sam zaista, to je neka vrsta privilegije da uveče igrate jedan onako ozbiljni repertoar ili komičan, sve jedno, od Dostojevskog preko evo sad Michaela Frejna ili Brehta, pa ujutru se probudite kao recimo Elza iz Snežne kraljice ili kao Pava iz U strahu su velike oči ili kao Južna veštica. Ja kad govorim u stvari naslove, uloge u dečijim predstava, svima je beskreno zabavno. I me kao eto idem sad da igram malo Južnu. Ali stvarno to ne samo što tako je to podmladi, revitalizuje ili kako već da definišemo, mislim da je to najviše, to vam da neki udah vašem srcu, vašem mozgu. To je zapravo kao kiseonik igranja za decu. Dođete kada vam je potrebno malo da udahnete, zato što oni su zapravo najživlji, oni su najenergičniji, oni vam daju najviše to što je vas možda umeđu vremenu ubilo da ostanete i dalje takvi. Tako da ja kad njih vidim kako tako veselo skakuću zajedno sa nama kad i mi skačemo na sceni, nema većeg zadovoljstva. Naravno i uveče takođe ogromno zadovoljstvo. Ne znam sad da li veće ili manje, ne bih to merila nikakvim, to ne može nikakvim parametrima da se podeli šta je veće uživanje, ali drugačiji žanr uživanja. Ali za odrasle je divno što je to opet neki introspektivni neki proces, mislim kada su, na primjer, drame u pitanju i zato što uvek morate stvarno da kopate po sebi i da to nekako izađe napolje, a za komično je opet drugačije, to je sve vrsta brzine i ritma, ali dobro, nećemo sad odvratiti. Da, došla si trčećim korakom iz pozorišta Boško Buha, odnosno iz ustanove Vuk Stefanović Karadžić, spremate novi naslov. Šta nam spremate lepo? Zvezdarskog viteza, s velikim zadovoljstvom najavljujem. Biće tu borbe za princezu Neru, koju imam sreće da tumačim ja, u režiji Đurđe Tešica, stvarno divnom podelom. I eto to sa velikim nestrpljenjem i spremamo, u stvari ne spremamo s velikim nestrpljenjem, sa velikim užitkom. Sa velikim užitkom, a premijera će biti 20. marta, 19. marta zapravo koliko sam čula. To u stvari već vjerojatno ima i podatak na sajtu. Tako da, eto, to će još biti još jedna bajka za decu u stihu. Za sad mogu da vidim da će ovako žanrovski da bude drugačija i da, eto, sada
možda bi mogla da kažem, bit će jako zanimljivo. Da, pa lepo. Iza kulisa 50. put igrate u nedelju, je li tako? Tako je, igramo preko sutra u 8 sati u Ustanovi kulture Vuk Karadžić, 50. put, ali mi ćemo igrati kao da je 49. i 51. Mi svaki put igramo kao da je jubilarno tu predstavu, zaista. A večeras Krčmarica Mirandolina? Večeras Krčmarica Mirandolina sa Katarinom Žutić i Andrijom Miloševićem. Oni to igraju već 10 godina, koliko predstava je zaista imala enormno mnogo izvođenja, sad tačno ne znam ni koliko, mislim da je čak i preko 100. Ovo je moja koleginica sa klase, evo sad i koleginica u ansamblu, Andrijana Oliverić i ja smo uskočile u tu predstavu poslednje dve sezone. Tako da i to igra, mislim, sa velikim uživanjem, jer isto je jako velika zabava, jer je komedija i uvek je iza scene ludilo još veće nego na sceni. Da, pa dobro, sudeći po ekipi nije čudo. Da, pa to su vice, vidno, na sve strane. Lepo je kada čovek, da sad ne ispadne kao floskula, ali zaista tako, kada čovek voli posao koji radi, kako si ti odlučila za sam kraj ovog razgovora da kreneš putem glume? Dakle, trebalo je, verujem, biti hrabra i odlučiti da se igraš čitav život, a da opet to bude posao. Pa da, pa to je u stvari samo kada pratite, eto, ako neka deca ili neki jako mladi ljudi koji se spremaju da pronađu smisao u nekom svom budućem pozivu, mislim da kad nađete smisao u svom pozivu, nešto najdivnije, da to možda traje godinama, ovde je stvarno stvar maratona, ali kada sam shvatila da želim jako da se igram, i da želim da se usudim i kad sam pratila taj unutrašnji impuls. E, tad sam shvatila da bi mogla da probam Fakultet dramskih umetnosti. E, to je opet ta ustreptalost. Kad izgubim ustreptalost, misleću da ću možda izaći iz ove profesije, ali mislim da se to neće desiti. Imaš puno u sebi energije i ustreptalosti. Hvala puno. Hvala puno, Jelena, na izdvojenom vremenu. Srećno 50. izvođenje iza kulisa, a svakako i večeras Krčmarice Mirandolina. Hvala.